Zrenjaninka Kristina Vukov pronašla je način da svoju kreativnost i talenat unovči, radeći ono što najviše voli, a to je da pravi krpene igračke za decu. U jednom momentu mi je palo na pamet da napravim igračku. Napravila sam žabca kojeg sam jako brzo prodala i jako brzo su počeli ljudi da traže druge igračke. E onda sam i ja počela da se zanimam kako da napravim. Čekaj, je li ta želja, izvinite što prekidam, nastala kada si dobila dete i ti da praviš igračke? Pa njemu sam napravila nešto malo, međutim njega uglavnom nisu zanimale. Tek kasnije su počele da ga zanimaju takve igračke, on kao beba nije voleo krpene zvečke i to sve i onda nije tako, ali ne znam. Gledala se, ja sam godinama gledala igračke, šta ljudi sve pravi i želela da ja to radim. I valjda sam u tom momentu imala i vremena i želju i sve se poklopilo da setnem prosto i uradim prvu. I kada sam videla da to nije, meni je to delovalo jako strašno i kako ja to nikad neću umeti, ali kada sam videla da je to sve lako, da postoje i šeme, da mogu i bez šeme, da ja to da smislim sama druga igračka koju sam napravila bila je kompletno bez šeme tuđe. Tako da prosto je išla, ja kažem, zaljubila se u igračke, od tad jako slabo radim bilo šta drugo i to i kad uradim, to je isključivo za svoje potrebe. Tako da. E sad, šta koristiš od materijala? Da li to je isključivo pamuk? Isključivo koristim pamuk različitih proizvođača i punim ih antialergijskim silikonskim vlaknom, isto koje se koristi za jastuke, samo je granulacija manja, kao vata izgleda. Tako da s tim punim igračke i mogu da se peru u mašini. Da, što je jako bitno za svaku majku, tako kako da održava igračke čiste. Ja sam htela da napravim igračku koju prosto mama može lako da održava, da ne mora da je pere na ruke, da gurne u mašinu i na 30 stepeni i gotova stvar. Tako da. E pa divno, i danas na stolu vidimo zaista razno razno, znači počela si od jednog žabca, ali danas vidimo svašta nešto. Da. Ovi sladoledi deluju toliko lepo i jesti, ja sam ih odmah zapazila, imamo i lubenice, imamo, kao što si rekla, ove cvetne zvečkice, šta si sve još pravila? Pravila sam svašta od životinja, bili su tu i mede i žabac, konj, zečevi, ne znam, ovo trenutno tu je što se zateklo, što imam kod kuće i što još nije otišlo u svoje domove, inače kornjače su jako popularne. Sad ja sam radila prvo veću kornjaču, pa sam onda napravila i verziju manje koja je zvečka, tako da... Kaže, radiš igračke po narudžbini ili isključivo ti napraviš pa to prezentuješ i prodaješ? I po narudžbini i kad imam vremena volim da radim i svoje. Koliko je vremena tebi potrebno da napraviš, ok, razumem da više vremena treba za veću igračku, naravno, ali u proseku koliko vremena ti oduzima pravljanje jedne igračke? Pa recimo za ovo svo voće, povrće, za to mi treba sad, dva, tri kako za koju, a za ove sve veće mačke 10, 15 i više sati, zavisi. Radiš u cugu ili sa pauzom? Ne, ja imam sina, nema u cugu. Tako da, pa ne znam, radim kad god imam vremena za to. Ustajem ujutru pre svih, radim, nekad ostajem uveče, on jako često ide kod baba i tetke, tako da i kad nije tu onda uspevam da radim. Koje su cene igračaka, ali možemo da znamo? Pa najjeftinija igračka je 200 dinara, to su malina i kupina i kreću se dalje, mislim da je najskuplja 3800 je mini ili traktor je 3500, tako da... Ne samo što su praktične za održavanje, već je potrebna samo mašta i od pamučne vunice može da se napravi svašta. Jedan od neobičnijih zahteva koje je imala jeste da napravi lutku sa likom Mitra Mirića. I kako kaže, nikad joj nije teško da izađe u susret željama klijenata.